Da, ja vas molim, drage koleginice i kolege, ja vas prvo molim da se čujemo i da pokušamo da vratimo dostojanstvo ovom domu, koje je naravno narušeno jako puno prisustvom nekih poslanika, samim prisustvom. Ali šta da radimo, to je Vox Populi. Kolega Živković, izvinite, moram ovo, stvarno, ja pokušavam da budem korektan i da primenjujem potpuno Poslovnik. Ne želim da dozvolim bilo kakvo vređanje narodnih poslanika. Kao što ste videli, oduzeo sam vreme poslaniku vladajuće većine. Tako da vas molim, znači, da ne vređamo jedni druge, da ne govorimo na taj način o narodnim poslanicima. Nastavite, ali da znate da neću dozvoliti dalje ovako ponašanje. Izvolite. Znači, to bi bilo jako lepo da se to desi. Onda biste čuli, samo ja vas molim da me čujete. Onda biste čuli kad neko za nekoga kaže da krade, da je oteo, da je ovakav i onakav, da takođe postupite na način da ćete mu oduzeti reč. No, apelujem na sve prisutne poslanike da vratimo dostojanstvo ovom domu, da se vratimo diskusiji po amandmanima, da kolege iz vladajuće većine prestanu da diskutuju po svojim amandmanima i da time pokažu jedan gest džentlmenstva i da dopuste opoziciji da kaže ono što ima u nameri da popravi zakone koji su mahom dobri. Naravno, ako se to ne desi, onda će srpskoj javnosti biti potpuno jasno i onda ćemo imati jednu situaciju koja je jako poznata, da neko ko nije zadovoljan, on lepo izađe recimo iz parlamenta ili izađe iz fabrike čipova u Pančevu, sedne u autobus koji je proizveden u Ikarbusu, onda ode metrom pored tog autobusa do Beogradske luke, onda odatle sedne na onaj kanal Dunav, Morava, Vardar, pa onda dalje ode da tu vidi, kad prolazi pored, vidi već završene i useljene zgrade Beograda na vodi, pa onda vidi aerodrome po Srbiji, koliko god hoćete, i strane investitore koji trče okolo. A onda dođe na nešto što nije granica, ali gde mora da klekne da bi ušao na teritoriju Kosova. Kolega Živković, ovo stvarno u skladu sa član 112 određujem pauzu 5 minuta, ovo klizi potpuno anarhiju, ne vredi, ne želite nikakav dogovor da nastavimo normalno sednicu.